Čast mi je zadovoljstvo da danas mogu da budem ovde sa vama kao neko ko sedi u timu i ko je prepoznat ispred Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave u onom samo odlučujućem delu kada su pozivi za određene projekte i definisani. Sam naziv ovog projekta koji, kako profesor Vladica Tošić kaže, i dalje živi i bit će realizovan je u ovom trenutku kada je pandemija na globalnom nivou zahvatila ceo svet pa i nas, izuzetno bila interesantna jer smo neophodni da budemo prepoznati na turističkoj mapi i regionalno i lokalno kao izuzetno dobro mesto koje može da pruži izuzetan komfor u smislu odmora, relaksacije i puno mesta koja su i mi ovamo sa lokala sada tek kada je pandemija stupila na snagu i upoznali. Imala sam konferenciju u novembru mesecu prošle godine kada je i najavljen poziv Srbija-Bugarska 2021-2027. Osnovno upoznavanje sa pozivima koji će kasnije biti definisani, ali nam ova pandemija taj komfor u ovom trenutku ne dozvoljava. Zahvaljujem se još jednom što ste prisutni i želim uspešan rad.